Imam pitanje kako mogu da otvorim YouTube kanal? To je jedno dobro pitanje. A kad bi svi znali kako je lako da se otvori YouTube kanal, svi bi ga otvorili. A kako je teško da ga održavaš, jer to je jedna vrsta firme. Znači, ti si firma i ti moraš tvojoj community što te prate, moraš nešto da nudiš. Znači da budeš interesantan, interesantan da bi oni tebi gledali. E, sad da te gledaju i da naguraš 4000 sata watch time-a. To je to. Nekom treba godinu dana, nekom dve, nekom treba 2 meseca, zavisi ako ide viral taj video. Ali sad pitanje od Samire kako da se otvori YouTube kanal, to je čisto jednostavno. Prvo moraš da imaš jedan YouTube profil. Što hoćeš da koristiš, znači slikicu, ime, nickname, profil, ime, ne znam ni ja. Kod mene je ka.ka, Keva Kraljica, imate link u mom profilu od YouTube-a. I sad otvoriš taj YouTube, znači slikicu, ime, kanal svoj i moraš da staviš jedan video. Video ili shorti. I naravno da na početku, to ti je kao na TikToku, niko te neće gleda, pregled. Nemaš, imaš, mnogo je teško na YouTubeu, ali, ako uspeš na YouTubeu, kao što sam ja uspela, onda ćeš ti to vrlo, vrlo dobro da radiš. I stvarno će to da radiš Samira, sa dušom, znaš. Jer ti znaš, svaki klip tvoj, svaki video, svako shorti, to je tebi plaćeno, sestro. I ideš i live tamo, ja svaki dan idem live. Evo i sad sam bila upravo malo pre 10 minuta, Keva je bilo 45 minuta live. I svi što me prate tamo to znaju, da Keva stvarno svaki dan live-uje i volim to da radim, nije nešto volim, nego što je i plaćeno, znaš. To na TikToku nikad nećete da zaradite, ko na YouTubeu što ćete da zaradite. Mogu da vam snimim jedan video kako se i koliko se zarađuje. Mada bi se pola vas začudio, ljudi, narode, koliko Keva zarađuje. Pa vi bi rekli, Bože dragi, pa nije ova ovako luda što izgleda. Nije tako luda kako što izgleda luda. Ova luda zna, ima biznis u glavi, znate? Vi to morate da znate. Jer nije svako rođen za kameru, za neke akcije, za biznis. Ne možeš ti da otvoriš nešto, da lelemudiš, a nije ti srce, duša uz to. Ja znam da neke mene mrze, ali ima njih dosta što me vole. Znači, ovde 54.000 ka, a na YouTubeu ima Keva, sad će 18.000 ka. Nije to ljudi. To je firma, firmetina ljudi. To vi morate da radite na tome. Kad otvoriš taj tvoj kanal YouTube, onda skineš na Google Play ili na App Store YouTube Studio. Zašto studio? To ti je tvoj biro od YouTube-a, da ti tako nekako objasnim. Tamo vidiš svaki dolar, znači svaki cent, svaki pokret od YouTube-a. To ti je kao inbox od YouTube-a. Bez studija ne možeš. I onda, kad jednog dana uspeš, kao što sam ja uspela na YouTube-u, onda ide kinta, sine, lova. Oni ti pošalju pismo, daju ti jednu šifru. Ti njima daš podatke. Konto svoj, račun ili PayPal, ko kako voli. Ja sam žiro konto, brate, direktno. I svaki 21. tebi leže plata. Legne, stigne. I boli te uvo, sestro. Ja tebi želim da brzo uspeš, koji svakom ovde i od za ove što me ne vole, da svi vi uspete i da ćete to mnogo, mnogo brzo da uspete ako ste vredni i trudite se. Uvek u glavu imaj Samira da je to neka firma. Znači firma i svaki dan ideš na posao, tako i svaki dan ideš na YouTube. Znači, ja moram da radim. Nema džabe bagare kad ti ne radiš. Svaki rad što se trudiš je plaćen. To vam ja želim od srca. Samira, ako imaš još jedno pitanje, slobodno napiši. Keva će da odgovori. Nisam ja dušman. Ja svakom pomažem.
Nema veze koja vera i šta. Voli vas Kevo full. Aj, ćao.